možete sedeti. Još jedno dobroveče svima i dobrodošli. Deca se malo bune. Kako ste ljudi? Sve ok. Kako proživljavate zimu koja nije zima? Sve je samo nije zima. A? Odakle da počnem? Prvo, juče smo imali sestrinski sastanak. Juče je bio sestrinski sastanak. Izvinjam se na mojoj gramatičkoj grešci. Juče je bio sestrinski sastanak ovde. I da li bi neko želeo, ko je bio ovde od sestara, da da kratko svjedočanstvo kako je bilo itd. itd. Pola minute, minut, dva, pola sata, sat, dva, tri. Jel hoće neko da kaže nešto? Ko je bio ovdje? Ko želi, naravno, ne mora, ono. Jel ima dobrovoljaca? Ej! Aplauz za hrabrost. Божи благослов за сите. И сакам да ве охрабрам дека вчера бевме тука, ние, и споминавме многу убо. Пред прошлата недела гледавме филм од Матеј, од прва до осма глава, и вчера тоа го разгледувавме конкретно, да не биде тоа само така, ете го слушнавме и да го заборавиме. Го разгледувавме и ни стана многу појасно. И дојдите другиот пат, сестри, да се дружиме и убо ќе се нахраниме духовно. Тоа е он. Ко жели? Ницо. Хочеш ти да кажеш нешто? Нечеш. А? Ко ќе чуе Мицу? Ја нисам планирала, али као што Рабија рекла, радили смо Мате 1 до 8. Због времена смо први сестрински гледали Мате 1 до 8 у филм. Gde ide film stih po stih, imate prva glava, druga glava, do kraja osme glave. I sad juče, pošto je to jako važna tema za nas kao crkvu, za svakoga pojedinca, mi smo juče malo detaljnije obradili kako se to odnosi na našu crkvu, koje probleme mi vidimo u našoj crkvi, šta smo propustili do sad, šta bismo mogli raditi bolje dalje, komunikacija, molitva, što je Gospod spomenuo, znači trnu u oku brata svoga, brvno u svom oku ne vidim. Prošli smo detaljno stvari kroz primere koji su se nama desili u crkvi. Mislim da je bilo korisno za sviju da vidimo da samo ne preletimo Matej 1 do 8, nego da vidimo stvarno da smo stvarno to u životu imali. Neke stvari smo onako samo rekli, nismo bili ni svesni da je to drugu osobu možda povredilo. I onda smo pričali konkretno stvarima zašto je drugu osobu povredilo i kako može druga osoba te stvari da vidi. I mislim da je bilo korisno za svi u nas i da smo, ja, da ćemo neke stvari popraviti, kao crkva i kao pojedinci. Čisto da smo tu jedno za drugo i da smo zaista jedno, a ne samo na jeziku da smo jedno, a stvari se dešavaju drugačije. Eto nam je bio, ja, motiv. Nisam znao da će misa bude toliko opširna i toliko detaljna. Pošto mi postimo svake nedelje, svakog utorka kao crkva, ajmo ove nedelje da postimo za naše sestre u Hristu, u našoj crkvi ovde. Biblija je puna primera od žena koje su bile upotrebljene u Božjem planu. Okay? Pazi, Bog radi kroz žene. Žene imaju svoje mesto u crkvi, se razumemo.
i to smo pričali, mislim, ima dosta dugo, možda bismo trebali ponovo da pričamo koje je mesto ženama u crkvi. Okay. I žene su imale jako veliku ulogu u životu apostola Pavla. U Rimljanima zadnja glava od onih silnih ljudi koje je Pavle ispozdravljao, dosta je bilo žena. Okay. Tako da, ajde da se molimo, da se postimo utorak za njih, za sestrinsku službu, mitinge itd. itd. Okay. Biće veliki, veliki stub u našoj crkvi. A što se tiče posta, večeras imamo dragu sestru Hrista Silviju i ona bi isto, da kaže, malo svečanstvo, šta je post kad smo se molili za brakove učinio u njenom braku. Hvala, toliko sam mala. Dobro večer, budite blagoslovljeni. Da, kao što je pastor najavio, utorkom se postilo za brakove, taj već ima malo vremena i moj muž nije još obraćen i sve stvari koje doživljavamo, djeca i ja, nisu baš pohvalne i tako, no, malo manjka ljubavi, strpljenja, interesa i tada. Postila sam ja utorak i rekla sam, Bože, postim za svoj brak i za sve brakove, ja kažem uvijek miješane brakove, ne? Jedno obraćeno, jedno nije. I, i tako da sam postila i znala sam da još drugi ljudi ima uz mene i osjetila sam tu snagu. I nije prošlo par dana da je se moj muž toliko izmijenio, toliko maltene pa već obratio. I djeca sama kažu, djeca kažu, mama što je statoje, što je statoje? Ima i strpljenja, ima i interesa za njima, za mnom, za nama svima. I i tako da sad samo čekam još da se obrati. I hvala vam svima koji ste taj utorak postili. Hvala Bogu za svakog od vas. Ej, Bog radi, a? Postićemo mi ponovo za brakove. Okay. Tako da... Jel može kasnije? Jel vaši? Ti me podsjeti, vaši? Ok. Jel putuješ negdje? A došao si, već si bio, već se vratio. Wow. Dobro, ajde može kasnije. To je iz neke crkve, jel tako? Vaši, ajde kasnije ćemo, može. Super. Ok, Efežanima 4. Da, danas smo imali prvi čas biblijske škole isto. Imamo nedeljno biblijsku školu u 4 sata ovde. Svi ste pozvani. Mi to spojimo sa crkvom. Od 4 do 15, do 5, 10 do 5. Onda se malo ostavimo vremena za komentare, za druženje, za pitanja. Onda se spremimo za crkvu i to je to. Temu, odnosno čas koji proučavam su istorijske knjige Starog Zaveta. I počeli smo od Jošue, odnosno Isusa Navina. Danas je bio čisto uvodni čas. Tako da pričali smo malo šta je Stari Zavet, zašto imamo Stari Zavet, kako Stari i Novi idu zajedno i tako dalje i tako dalje. Tako da znate, Biblijska škola 4 sata ovde svake nedelje. Prošle nedelje smo pričali o daru, nova godina je došla, šta bismo hteli i želeli da imamo ove godine, šta bismo, na primjer, želeli da vidimo u našoj crkvi. Verovatno da ima puno predloga, puno divnih ideja i želja. Moja je jedna prva, a to je jedinstvo, da imamo jedinstvo i mi jedni sa drugima, ne zato što ga nemamo uopšte, nego mislim da bismo trebali malo više da ga imamo. Okay. I jedinstvo ove zajednice sa drugim zajednicama. I onda smo pričali prošle nedelje slike jedinstva iz Druga Kraljeva 6. Okay. Znate, došli su mladi proroci, vernici, Eliseju, i šta su mu rekli?
ajmo svi da odemo na isto mesto, ne, svako od nas da uzme teret, da bismo sagradili dom gde, da, gde možemo da živimo. Tako je u crkvi danas. Okay? Crkva je svi zajedno uzmemo teret, svako prema svojoj sposobnosti i mogućnosti, kaže Pavle u Galaćanima, izvinjam se, u Efežanima, nosite teret jedan drugoga i tako ćete ispuniti Hristov zakon, svako po svojoj mogućnosti, okay? Kako bi se naša duhovna kuća izgradila, gde možemo da živimo duhovno, da rastemo duhovno, da sretnemo Boga duhovno i tako dalje, i tako dalje. E sad, u Efežanima 4 pričamo o jedinstvu. Efežanima 4 priča o jedinstvu, Efežanima 5 priča o čistoći života, isto jako bitno. Efežanima 6 priča o pobedi u vernom životu. Okay. Efežanima 4, 5, 6 je napisano na osnovu Efežana 1, 2 i 3. Okay. 1, 2 i 3. I prvi stih u Efežanima 4 je ta veza između prva tri glave Efežanima i zadnje tri glave Efežanima. Prve tri glave Efežanima radi se o bogatstvu vernika u Hristu. Okay. I nije ni malo slučajno da Pavle prvo piše o bogatstvu vernika u Hristu, koje imamo svi, svaki čovjek koji u Hristu ima to, dostupno. I onda, zbog tog bogatstva, odnosno na osnovu tog bogatstva, možemo da imamo jedinstvo, čistoću života, pobedu u životu i tako dalje, tako dalje. Zašto je baš jedinstvo, izvinjam se, pobeda u hrišćanskom životu ostavljena za kraj pisma? Zato što ako imamo jedinstvo jedni sa drugima i ako živimo čist život, imat ćemo pobedu u životu. Okay. Jedinstvo plus čistoća jednako je pobeda na osnovu bogatstva koje imamo u Hristu. Knjiga Efežanima je neverovatna knjiga poslanica Pavla i on to piše naravno svim hrišćanima, konkretno je pisao vernicima u Efesu. Efes je grad koji je, da li danas postoji, mislim da je danas postoji, je li tako? U delu Antalije, Turska, je li tako? Efes je u ono vreme bio jako bogat grad i bio je čuven po, nažalost, po lošim stvarima. Imao je veliki hram boginje Dijane ili Dajane, kako se kaže. Ceo svet, celo rimsko carstvo u ono vreme znalo Efes po tome, po toj bogomolji, po toj negativnoj stvari. Okay. Na drugom misionarskom putovanju Pavle dolazi u Efes i osniva crkvu u Efesu. I to imamo, taj zapis imamo u delima apostola 16, 17, 18. I to se desilo između 49. i 52. godine nakon Hrista. Evo, čisto malo pozadinu da damo ovaj crkvu u Efesu. Izvinjam se, i to sve. Pavle ponovo posećuje crkvu u Efesu kad? Na svom trećem misionarskom putovanju. Pavle imao ta tri čuvena misionarske putovanja, prvo, drugo i treće. Na trećem misionarskom putovanju Pavle posećuje crkvu u Efesu i tu imamo opis u delima apostola 19, 20. Godina je 56. do 58. nakon Hrista, tu negde u tom opsegu. I knjiga Efežanima ili poslanica Efežanima je nastala nekih, da kažemo, 3, 4, 5 godina kasnije. Znači, 61. do 63. godine nakon Hrista. Pavle piše Efežanima, znači, piše crkvi koju je on osnovao. On im je pastor. I Pavle počinje ovako, kaže, preklinjem vas, dakle, ja, rob ili zatvorenik u Gospodu, da živite dostojno poziva kojim ste pozvani. Okay. Ova reč, dakle, je ta prelazna, prelomna veza između cela prva tri glave u glavu 4, 5 i 6. Ta reč, dakle, znači na osnovu svega što sam vam do sada rekao, okay, aj sada pričamo malo o drugim stvarima. Okay.
I ako, ajde da pročitamo zadnjih možda 5-6 stihova 7 treće glave i vidjet ćemo šta ovdje Pavle piše. Na primjer, od stiha 14, treća glava Efežanima, kaže: radi toga savijem svoja kolena pred Ocem, od koga dolazi ime cele njegove familije, porodice, na nebu i na zemlji. Drugim rečima, Bog Otac je stvoritelj svakoga. Bog je svakome dao život. Da nema Boga, niko ne bi bio živ. Da po bogatstvu svoje slave svojim duhom osnaži vaše unutrašnje biće. Ovdje vidimo da se radi o vernicima, jer samo vernik je nanovo rođen i ima to unutrašnje duhovno biće novog čovjeka. Da se Hrist kroz veru nastani u vašim srcima, da u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni budete, u stanju sa svim svetima da shvatite kolika je širina, dužina, visina i dubina Hristove ljubavi. Da spoznate da ona prevazilazi svako znanje, da se ispunite do sve Božje punine. 20. stih, a onome koji svojom silom, koja u nama deluje, može da učini neuporedivo mnogo više nego što smo mi u stanju da zamolimo ili pomislimo, njemu slava u crkvi i u Hristu Isusu kroz sva pokolenja do veka. Amin. Wow. 7 stihova neviđenih. Okay. Onome koji je u stanju da učini daleko više nego što pitamo, što zamislimo, što se molimo. Okay. Šta Pavle ovdje kaže? Počinje 4. glavu i kaže: dakle, ili sa obzirom na činjenicu da je Bog Otac najveći autoritet i najviši autoritet u svemiru, na svetu, sa obzirom da je Bog toliko bogat i da to bogatstvo želi da posredstvom Svetog Duha podeli sa svima nama, sa obzirom da je Hrist došao u naše živote da mi budemo stabilni, ukorenjeni, učvršćeni, sa obzirom da je Božja sila, Božja dubina, Božja punoća nemerljiva, pazi, nemerljiva, sa obzirom da sve ko je Bog i šta je Bog, to može da radi za naše dobro. Kaže Pavle: preklinjem vas da živite dostojno. Uzgred, da kažem, samo ovih par stihova vidimo Bog Otac, Bog Sin, Bog Sveti Duh. Vidimo Bog Trojstvo. Okay? Pominje se Bog Otac, Bog Sin, Bog Sveti Duh. Sveto Trojstvo, trojedini Bog. Okay? Bog Otac plus Bog Sin plus Sveti Duh jednako je Bog. Sva tri su Bog i jedan je Bog. Okay? Kaže Pavle, sa obzirom da, imajući u vidu na sve to još puno više, kaže: Ja vas ne teram, a mogao bi. Ja vam ne naređujem, a mogao bi. Ja sam vam pastor, ja sam osnovao crkvu. Okay? Ja sam postavio starešine. Kaže: ja vas preklinjem. Ta reč preklinjem znači pozvati nekoga k sebi. Okay? Drugim rečima, ja vas zovem da sledite moj primjer. Okay? Da budete moja kopija u onome što ja radim. Kaže, preklinjem vas, dakle, ja, zatvorenik ili rob u Gospodu. Malo je čudna ova reč, rob u Gospodu. Okay. Kako sada rob, kad pismo kaže da smo mi oslobođeni? Okay. Kako sada rob? Pa kad Isus u Jovanu 15.15 kaže ovako, kaže: ja vas ne zovem više slugama. Okay. Jer sluge ne znaju šta Gospoda radi. Zovem vas prijateljima. Jer sam vam sve objavio što sam čuo od svog oca. Kako sada rob? Šta znači rob u Gospodu? Šta ovdje Pavle će kaže? Je li ovo kontradikcija Svetog pisma? Ne uopšte. Rob u ovom kontekstu znači da je shvatio da njegov život više nije njegov. Sad pitanje za sve nas. Koliko smo mi shvatili da smo mi slobodni? Okay. Mi nismo stranci, mi smo deca Božja. Mi nismo više sluge, mi smo Božji prijatelji. Isus se ne sramoti u knjizi Jevrejima da nas zove bratom, jer imamo istog oca, a smo ipak robovi. Okay. Zašto? Šta je rob? Rob je neko koji nema puno opcija u životu. Okay. U vreme kad je knjiga Efežanima pisana,
Rimsko carstvo je imalo 2/3 svih ljudi koji su živjeli u Rimskom carstvu su bili robovi. Procenjuje se da je bilo oko 60 miliona robova u ono vreme. Okay? Rob nema puno opcija u životu. Okay? Rob nema puno opcija u životu. I Pavle ovde sebe naziva robom gospodnjim u smislu da je shvatio jednu stvar, da njegov život nije više njegov. To kad budemo shvatili i prihvatili, znaš, to je početak naše pobede nad mnogim porocima, okay. Možda za lečenja nekih duhovnih propusta i rupa koje imamo u životu. Okay. Naš život više nije naš i ne pripada nama. Okay. Pripada nama. Pripada kome? Gospodu. Okay. Zašto Gospodu? Pa upravo nas je On otkupio na krstu Golgote. I mi pripadamo njemu. Okay. Sveto pismo priča o slobodi. Sveto pismo priča o nasleđu, mi smo sinovi Božiji. Ali u smislu da naš život nije naš. Okay. Ako to shvatimo, onda shvatimo jednu stvar. Slušaj, ja nemam puno opcija ja u životu. Znaš. Drugim rečima, Bog me pozvao na jedan put. Znaš. Bog ima jedan plan za mene. Bog isto tako ima jednu crkvu za mene. Pazite to. Šta bi bilo kad bi hrišćani danas razmišljali u tom smislu u odnosu na crkvu? Znaš, Bog me pozvao u jednu crkvu. Nemam ja tu puno opcija, druga, treća, peta crkva. Mnogo bi manje ljudi napuštalo crkve i šetalo se između crkava i crkava. Znaš, mnogo manje ljudi. Pazi, ako te Bog pozvao u jednu lokalnu zajednicu, to znači da je ta lokalna zajednica tvoja gdje ti ideš. Znaš ti tu puno nekih opcija. Bog nas je pozvao na određeni život. Nemoj mi tu puno nešto nekih opcija. Znaš, sad ja ću ovako, sad ja ću onako. Ne. U tom smislu da naš život, moment kad smo primili Hrista, nije više moj život. Drugim rečima, ja dam Gospodu premućstvo u mom životu, da me Bog vodi. Zašto? Pa On me kupio. Ako to shvatimo, automatski snaga greha i snaga sveta bit će slomljeni u našem životu. Zašto ljudi nemaju pobedu nad nekim porocima u životu? Zato što misle da mogu, razumeš, može pornografija, može pušenje, može alkohol, mogu kafane, znaš, ne možeš, nisi tvoj. Tvoj život ne pripada tebi. Tvoje misli nisu tvoje, okay. Tvoj udovik, Pavle kaže, stavi sebe kao živu žrtvu u Rimljanima 12.1. Predaj sebe kao živu žrtvu Gospodu. Naš život nije naš život. Naš život je otkupljen i pripada Gospodu. I to kad budemo shvatili, mnogo ćemo više milosti dobiti za hrišćanski život, za službu i da idemo dalje sa Gospodom. Eto, to je. Zato ovde Pavle kaže, rob zatvorenih u Gospodu i kaže ovako, da živite dostojno poziva kojim ste pozvani. Wow. Ta reč živite, ovde prevedena živite, znači isto hodajte. I to je jedna od ključnih reči, ne samo u Efežanima, nego u celom Novom Zavetu. Nas je Bog spasio i spasenje je tu da mi dalje hodamo i živimo. To smo rekli večeras u biblijskoj školi. Spasenje naše nije krajnja stanica našeg duhovnog života. Nije srednja, nije predzadnja, nego je početna stanica duhovnog života. Čovek se prvo spasi da bi započeo svoj hod i svoj život sa Gospodom. Eto, to je to. Spasenje je naš temelj. To ćemo učiti sledeće nedelje u biblijskoj školi. Spasenje je moj osnova i moj temelj za moju dalju uspeh, neuspeh mislim u svetskom smislu karijere, nego u mojoj daljoj borbi u ovom životu. Okay. Uporedit ćemo to sa Izraelcima. Okay. Živite, Bog želi da mi hodamo dalje i da živimo dalje sa Hristom. Kako? Pa kaže pismo ovako, kaže, kako ste primili Gospoda Isusa Hrista, tako nastavite da hodate u njemu. E sad je pitanje,
kako smo mi primili Hrista? Jel smo činili neka dela, pa smo primili, pa je Hrist došao? Ne. Primili smo sa verom, apsolutno tako. Drugim rečima, kako smo primili Hrista? Primili smo ga sa verom. Tako i nastavljamo naš duhovni život sa verom po Božjoj reči. Okay. Neko je došao i rekao je o Hristu. Tri reči, pet rečenica, nema veze, pričuje Božju reč. Vera dolazi slušanjem. I mi smo se uhvatili, to je vera. Kad se uhvatiš za nešto i ne puštaš. I Bog ti je rekao, ok, vera dovoljna za potpuno opravdanje. Okay. Evo, spasenje. Kako nastavljamo naš duhovni život? Po istom principu. Držimo se Božje reči, samo sada u mnogo većem i dubljem, kako bih rekao, meri. Ali princip ostaje isti. Bog želi da mi hodamo i da mi živimo, zato smo se spasili. Niko ko nije spašen ne može da ide sa Hristom. Okay. Drugim rečima, pazi šta je ovo. Da bi se spasio, mora da dođeš krstu Golgote, okay. A od krsta Golgote uzmeš svoj krst i onda slediš Hrista. I zato Isus kaže, niko ne može da se zove moj sledbenik dok ne uzme šta? Svoj krst na sebe. Okay. Da bi bio Hristov sledbenik, mora da nosiš svoj krst na sebi, a da bi uopšte bio spašen, ti mora da dođeš Hristovom krstu. Krstu Golgote, gde je on umro i otkupio tebe i mene pre 2000 godina. Eto, to je to. Spasenje i onda život sa Hristom dalje, noseći naš krst. Kaže Pavle ovako, kaže da živite dostojno poziva kojim ste pozvani. Šta to znači? Na šta smo mi pozvani? To automatski kod mnogih implicira ono, znaš, jo, Bog, mora da služim Boga, mora radim ovo, mora radim ono, ček, gde stavimo, ono, znaš, polako, znaš, ono, znaš, čekaj, prvo, ej. Živeti dostojno poziva kojim ste pozvani. Pavle ovde priča ne jednom čoveku, nego priča celoj crkvi. Svakom od nas. Ej. Druga stvar, Pavle ovde nešto upozorava. Upozorava, ja koliko vidim, da je moguće da čovek bude obraćen, ali da ne živi dostojno poziva. Okay. Ali da ne živi dostojno poziva. Okay. Opet kažem, spasenje je moj temelj, a rast u Hristu je ceo život. Posle toga. Okay. Na šta smo mi to pozvani? E, vidimo u stihovima 2 i 3. Još jednom kažem. Pismo objašnjava samog sebe. Okay. Ako čitamo pismo dublje i kontekst i šire, nađemo odgovore za sve što nas muči. Na šta smo mi to svi pozvani? Okay. Bilo da si muško, žensko, bilo da si, Pavle kaže u Galaćanima 3, bilo da si rob, slobodan, bilo da si tamnoput, svetloput, bogat, siromašan, obrazovan, neobrazovan, svi smo mi pozvani na sledeće stvari što pišu ovde u sledećim stihovima. Pozvani smo, u stihu 3 kaže da se trudimo da pomoću spone mira održimo jedinstvo duha. U stihu 2, sa svom ponižnjušću i krotkošću strpljivo podnosimo jednog drugoga u ljubavi. Okay. Pavle kaže, svi ste vi pozvani da se trudite da radite na održavanju jedinstva. Šta je jedinstvo? Svi mi dolazimo iz zemlje gde se ta reč jedinstvo mnogo propagirala u komunizmu. Naše bratstvo, jedinstvo, Tito, partija, razumeš, itd. itd. O, ta reč jedinstvo je oguglala. Šta znači jedinstvo? Šta ne znači jedinstvo? Hajde prvo kažemo to, da definišemo šta ne znači jedinstvo. Jedinstvo nije jednolikost, odnosno jednovrsnost. I razumete tu reč? Na nemačkom to se kaže Gleichförmigkeit. Jedinstvo nije Gleichförmigkeit. Ok, za makedonski deo publike. Jednolikost. Kako se kaže jednolikost? Jednoliki. Tako.
Jedinstvo ne znači svi smo isti, pričamo isto, oblačimo se isto, ponašamo se isto, farbamo kosu isto, odaš, okay? Jedinstvo dolazi iznutra kao rezultat delovanja Božje milosti u nama. Okay? Jedinstvo je ta sila Božje milosti koja nas drži zajedno, uprkos našim različitostima u obrazovanju, rastu, vaspitanju, socijalnom statusu, ne znam, geografski gde smo rođeni, itd., čak i jezički. Okay. Mi smo jezički prilično ujednačeni ovde kod nas. Ja se obratio u crkvi gde je bilo otprilike 18-19 različitih nacionalnosti iz celog sveta. Okay. Znači, velika raznolikost u jeziku. E sad, jedinstvo dolazi kroz Božju milost iznutra, iz čoveka, koje nas drži zajedno, koje nas drži jedno. Okay. Jednolikost, ili ta jednolikost, je li tako? Okay. Jednolikost dolazi kao rezultat spoljnog pritiska. Okay. Evo, sad ćemo to objasniti. U vojsci, da li imamo jedinstvo ili jednolikost? Imamo jednolikost. Svi uniforma, svi isto, svi ovako, svi onako, svi se šišaju. Zašto? Je dođe ti spoljni pritisak koji se zove kapetan ili pukovnik ili general, ok? I kad ti naredi oštrim glasom, ti stojiš mirno, ono, radiš sve što ti on kaže. Okay? Ponašaš se, svi stanu u liniju, svi idu istim korakom, ko je bio u vojsci, zna o čemu pričao. Okay? Pitanje, da li u vojsci postoji ta veza iznutra, između ljudi? Ne naročito, ali tako? Ne naročito. Ali postoji jednolikost zbog spoljašnjog pritiska, znaš, koji se zove vrhovna komanda. E vidiš, to Bog ne želi. Bog ne želi da ovde mi zbog nekog pritiska spoljašnjeg, nekih, ne znam, nijak pogrešnih motiva, žad ti ja znam, budemo svi isti, znaš, ono, isto. To je taj uniformizam, znaš, što imaš u vojsci. To ti je ko, ne znam, kad radiš testo, pa imaš one šeme za kolačiće, ono, znaš. Pa samo štancuješ i svi isti. Znaš, ko ekseri, ko jaja. To nije Hristovo telo. Znaš, što je Hristovo telo? Hristovo telo je jedinstvo kroz različitost svih nas, ali jedinstvo. E sad, kako da se desi to jedinstvo? Kako da se, kako dođemo do toga? Vidiš, Pavle nam to objašnjava u stihovima koji dolaze. Obradit ćemo još par stihova, par minuta, pa možda nastavimo sledeće nedelje. Kaže Pavle ovako, prvi sastojak, znaš, kaže sa svom poniznošću, bez poniznosti nema jedinstva. Šta je poniznost? Postoji mnogo definicija. Kazat ćemo samo večeras jednu. Poniznost je jednostavno stav svakog od nas u srcu, gde smo mi fokusirani toliko na Hrista, okay, da nas greh ili ponašanje ili odluke drugih ne grizu toliko i ne povlače nadole. Okay. Poniznost ne znači kad čovek misli nisko o sebi. Znaš, ja, jadan ja, niko ništa, kuku meni, znaš, okay. Nije to poniznost. Definitivno poniznost nije kad čovjek misli visoko o meni, znaš. A vidi mene, ja sam, znaš, naj, okay. Poniznost je kad čovjek ne misli o sebi uopšte. Okay. To je nemoguće ako nismo, kako se kaže, ako nismo svesni Boga. Pazi, čovjek ima tu mogućnost svest. Šta znači svest? Znači svestan je sebe. Kroz Hrista i njegovu žrtvu mi možemo da uđemo u njegovo prisustvo. O tako. Šta se onda desi? Mi onda postanemo svesni Hrista. Svesni Boga. Okay. Zato mene, na primjer, boli kad vidim ljudi koji dođu u crkvu, na primjer, kad počne slavljenje. Znaš, ovaj telefonira, ovaj priča, ovaj se smeje, ovaj šuška, ovaj ono. Pazi, mi se učimo tom principu ulaska u Božje prisustvo, da budemo svesni njega. Okay. Jer onda i tek onda su stvari drugčije.
onda nisi svesan sebe, a još manje si svesan drugih. Vidi ovoga, šta radi ovaj, šta je rekao, šta je obukao ovaj. Znaš, ovo je opet došao kasno, ovo je opet ono, okej? I tako dalje, i tako dalje. To mi ne možemo da stvorimo, okej? Tako je naša priroda. Ne možeš to da promeniš. Ali šta možeš? Kaže pismo, kroz Hristovu krv uđemo u njegovo prisustvo. Okej? I onda smo svesni Boga. I onda, znaš šta se desi? I onda je Bog ogroman i veliki, znaš? A onda su ljudi mali. A greške i gresi što čine, znaš, još su manji u svetlu Hrista, u svetlu Boga. Okay? Biti preokupiran sa Bogom, to je nešto za čim težimo svi mi. Okay? I to je nešto za čim smo svi mi pozvani i kako da živimo. To ne dolazi automatski i mi to nemamo, ali možemo da se istreniramo i da se, kako se kaže, naučimo tako da živimo. A učimo se gde? Učimo se u crkvi. E vidiš, zato duhovnost nije nešto što se kući stiče samo, znaš. E, ja ću kući sam sa sobom, ne znam ovo, ja ću upoznam Boga, nećeš. Pismo kaže da se Božje punoća otkriva gde? U njegovom telu, gde su drugi ljudi isto. Drugi ljudi nesavršeni baš kao i ti, sa problemima, možda greškama, agresijama i tako dalje, i tako dalje. I onda šta se desi? Dođemo u crkvu i vidimo ovoga, na primjer, vidimo onoga. Kako reagujemo? Kako reagujemo prema drugim ljudima je pokazatelj da li smo ponizni ili nismo. Da li smo okupirani Bogom ili nismo. Eto, to je to. Znaš. I kroz tu borbu svi mi prolazimo. I to je nešto što svi mi moramo da se naučimo. Apostol Pavle se tome morao da se nauči. I tu njegovu borbu je opisao u Rimljanima 7. Okay. Kad je video, kaže, ja radim stvari koje ne trebam, a znam da ne trebam i činim, ne radim stvari koje treba da činim, a znam da treba da i činim. Razumeš? Šta je to? To je ta borba između biti svestan sebe. Ako si svestan sebe, svestan si svojih nedostatka, drugih ljudi, njihovi nedostatka, pa kad vidiš neko drugi radi loše, priča loše, živi loše, činio, njihov greh počne da te jede i da te srozava i to nije dobar znak. To nije dobar znak. Ja čujem puno, znaš, ono, komentari u ljudi, a vidi ovaj, šta radi onaj. Ja kažem, da, ja to znam. Ja znam gde je ovaj sa Bogom, ja znam šta radi ovaj, ja znam kakav je ovaj. Ali ne smiješ da dozvoliš ti da te njegov život, greške, propusti, slabosti, telesnost, arogancija, tebe da povuče dole. Jer ako te povuče i sroza te dole, znaš, ako te to grize, nije on problem. On je samo pokazatelj da ti imaš problem. A problem je taj što si svestan sebe, nisi ponizan, znaš. Pa kako, pazi, ljudi misle, poniznost je, ne znam, bezrešan život. Nije. Poniznost je kad čovek se izgubi i utopi i nestane u Božje prisustvo. Okay. Ja sam to fizički doživeo, opet objasnit ću da ne mislite, ne znam ja šta. Ja idem na ronjenje, to zna je većina crkva. Okay. Sredina, na primjer, Crvenog mora, to je neverovatna, kako se to kaže, prostranstvo vodeno. Neverovatno. Pogledaš sa jahte, gde god da pogledaš, svuda se spaja nebo sa morem, znaš. Misliš se, o Bože, gde sam ja došao? Kad je sledeći avion kući, okej? Znaš, obučemo se sve i zaronimo u dubinu, znaš. Odeš u dubinu, pazi, to je nepregledno. Maltene beskonačno za naše pojmove, znaš. E vidiš, tako Bog želi da i mi se naučimo, da se toliko zaronimo u Božje prisustvo, znaš, da samo ima Bog, znaš, i vidiš, to će da isceli mnoga srca, znaš, to će da isceli i nas, kažem, čovek koji je svestan Boga, znaš, onda je Bog veliki, Bog je ogroman, a šta drugi ljudi rade, okay? Umjesto da nas to grize, da nas to srozava,
i da zbog toga pričamo sa drugima, ok, vidi ovaj, vidi onaj, ovo je ovakav, ovo je onako, e, onda se molimo za te ljude. Okay. Zašto? Jer taj njihov greh nije teret na nama. Okay. Nema tereta. Zašto Isus kaže, dođite k meni, svi koji ste natovareni, ja ću vam dati odmor. Kakav je to odmor? To je upravo što sam pričao. Utapanje, uronjavanje u Božje prisustvo. Okay. A kad uđeš u Boga, wow, nema ničeg lepšeg. Znaš. I ovaj svet nije težak i život je divan, razumiješ, zato što je Bog takav. Znaš. Na to smo svi mi pozvani i to se zove poniznost. Poniznost nije ja sam toliko ponizan. Okay. Znaš. Treba svi da budu kao ja. Okay. To sam ja mislio kad sam se ja obratio. Ja kad sam se obratio, sam mislio da svi drugi trebaju da veruju kao što ja verujem. Okay. I ljude sam terao da ljudi kopiraju mene. Okay. Nisam ih uperavao u Hrista, nego u mene. Okay. Pa koji ti je problem, znaš? Pa što, šta? Mislim, samo budi kao ja i eto, bit ćeš dugo. Nema problema, okej? Okay. Nije to poniznost. Okay. Poniznost je kad ne misliš nisko o tebi, kad ne misliš visoko o sebi, kad ne misliš o sebi uopšte, kad se toliko izgubiš u Bogu, da ima samo Bog. I da ti onda Bog kontroliše i misli, a tako će kontrolisati i rečnik, tako će kontrolisati i ove, kako se zovu, i odluke, i život, itd., itd. I pismo kaže, to nam je dostupno 24 sata dnevno. Pismo kaže, ljudi, mi smo vernici Novoga Zaveta. Ono što je jedan čovek u Starom Zavetu jednom godišnje mogao za kratko vreme da iskusi. Okay? I to bi ga vezali kanapom oko vrata, oko struka, da se ne bi srušio mrtav, okay, kad je ušao u svetinju, svetinjama, da bar čoveka mogu da izvuku, ako umre, okay, svešnika. Kaže pismo, u Novom Zavetu, sada, imamo mogućnost svi. Okay. I zato Pavle ovde počinje poniznošću, završit ćemo ovde, pa ćemo nastaviti sledeće nedelje. Kaže, sa svom poniznošću, okay, da si toliko uronio u Hrista, okay, i u Boga. Da nema drugih, da nema problema, okay, ni problemi te toku ne ubije u pojam, znaš. Ima samo Bog, okay, ima samo večni Bog. Gde god da se okreneš, samo Gospod. E vidiš, to se uči u crkvi. To se uči u crkvi. To se uči od tih najosnovnijih koraka. Kad dođemo, spremimo srce. Zašto spremimo srce? Okay. Ne samo da čujemo reč, nego i da uz muziku, na primjer, svi uđemo u Božje prisustvo. Jeste, Bog je u nama, Sveti Duh živi u nama, ali Bog želi da se manifestuje među nama, ne kroz znake i čudesa i koje kakve, ne znam ni ja, nadprirodne pojave, nego upravo kroz taj princip. Poniznost tako da smo svi mi svesni Gospoda. I onda to prisustvo iz crkve, kada se to desi, nosimo kući. Okay. I tako nastavimo da živimo. I onda šta se desi posle? Naravno, zbog naših telesnosti, zbog sveta, nekako iz tog prisustva Božje mi izađemo. Znaš. I to je okej, okay, u smislu, to Bog zna. Znaš. Ali, da se ponovo vratimo. Okay. Da se ponovo vratimo. Ne da čekamo sledeću nedelju da se vratimo, nego da primetimo i da se vratimo sa verom u njegovo prisustvo. Okay? I da tako živimo naš svakodnevni život. Okay? I to je hrišćanski život. To je poniznost. Okay? Završit ćemo ovde, pa ćemo da nastavimo sledeće nedelje. Poniznost je ta realnost u srcu. Znaš, gde je osoba, vernik, toliko fokusirana na Gospoda. Znaš, ima samo Boga. Okay? Ajde da se pomolimo.